Dobar dan svima. Neću da skinem naočare, nisu ni drugi. Neću, ne, imam nešto po faci, nešto mi... Da, evo ovako, prvo bih se zahvalila Miljanu koji me je naveo. On je čovek koji ima iskustvo i koji negde, po mom mišljenju, ume da proceni osobu onakvu kakvu stvarno jeste i neko koji je stvarno od početka uz mene i daje mi ovde vetru leđe, tako da Miljane, hvala ti na tome. I da, složila bih se sa njim da ja apsolutno smatram za sebe da imam petlju i da mogu svakom sama da se suprotstavim. To što se ja ne mešam u tuđe ratovi i konflikte, to je zato što me ne interesuje. Sama sam ovde za sebe, tako da ako neko ima potrebu da mene napadne, slobodno nek me napadne, ja ću uvek sama da se odbranim. Sa Ivanom bih se negde složila da koliko sam neprimetna, toliko sam i primetna i to je uvek taj neki bio paradoks u meni, jer moju ličnost kao da čine dve ličnosti, ne znam da li je to taj neki dupli blizanac ili ne znam šta je. A ja sad da pređemo na temu. Što se tiče osoba koje imaju petlju, navela bih Miću, Miljanu Kulić, ali ja ću navesti ženu koja je za mene ovde žena, majka, kraljica, žargonski rečeno ona koja ima muda do poda, da se suprotstavi svima i da kaže svima sve u lice što misli, sa Marković. Hvala, Anđo. A osoba koja nema petlju, to je Adam Lobunski koji se u nekim situacijama zaista poneo kao neka devojčica plačljiva. Ja razumem da je on emotivan, ali mislim da treba da pokaže malo više muškosti, malo više nekih hrabrih stavova i da se nekako sam suprotstavi ljudima koji su ga dirali, a ne da se učauri tamo u pubu i da, eto, i da budeš malo hrabri, da malo više pokažeš ono što mislim da negde i poseduješ. Samo ne znam šta te koči. Ne, ja sam krenula na Kopaonik, eno su mi tamo skije i čizme. To je to. Pozdrav za moju porodicu i prijatelje. Hvala, Anđo, Alco. Evo me, znači. Dobar dan svim gledalcima. Pozdrav za moju porodicu, za moj Majdanpek. Joko, volite, brat. Evo ovako, ja bi sebe navao kad bi mogo, jer imam petlju, jer ja se ne družim s ljudima koji nemaju petlju, ja ću se voditi s tim ko ima onu stvar, a ko nema ovde. 90% kuće ovde su fake, druže se, iskoristi, radi plasmana, radi priča, radi kamera, radi kadra, znači povraćam iz toga, od lažnih veza, krenuti od svega. Ovako, krenut ću ko ima petlju, to je po meni Ivan. Volim kad ustane ovdje i kaže svima šta misli, kako i šta u lice, a ne da priča iza leđa. Veoma ste pristrasni svi, opet navodite stare za drugare, opet se šliktate, znači niste svoji, ne treba niko da vas gura ovdje. Ja od nikog ne tražim zaštitu ovdje, niti mi treba zaštita ovdje, sam se borim kroz život. To me je sport naučio, tako ću i ovdje da se borim, ne trebam niko da me zaštiti ovdje. I tako će da bude do kraja. Drago mi je što nisam fake ovde, što sam iskren, što sam iznao šta mislim, da mi se sviđa jedna devojka ovde, sviđa će mi se i dalje. I kad budem izašao odavde, ona će da mi se sviđa i to je to. Neću da ulazim ni u jednu lažnu vezu, niti da budem smešan ovde pred kamerama, da me dižu ovde novinari, da mi se smeju, da me vi gurate ovde. E, možeš, ne, možeš, kao, pita me Mića u radiju, što nisi u vezi, što mi je Mića, ja neću da ulazim u lažnu vezu ovde. Ne sviđa mi se ni jedna devojka, sem nje, što sam rekao. I kada sam ušao ovde, rekao sam šta i kako i tako će da bude dok sam ovde. Znači, ona će da mi se sviđa i kad izađem, sviđa će mi se dok ne ugledam neku drugu devojku. To je tako. Razgovor s Majom. Rekao sam da mi je simpatičan, nisam nijedan trenutak rekao da mi se sviđa. Tako da... Tako da, to je to. To se kome sviđa, pola. Nebitno, to... Izvini, Zorica. E, to je to. Zoni ga, glupa, ne pokazujem ti 5 minuta, au, jebo. Ovako, po meni, ko ima petlju, rekao sam Ivan, drugi ko ima petlju, neću ošte da spominjem ove stare za drugare, ono su već izgrađeni, tako da neću da se uvlačim nikome. U meni ima petlju i Marko, koji je ovdje i tekako zna da se suprostavi svima i u vezi je baš 100% iskren. Mislim da Sanja treba da poštuješ njega i da ga više ne uvlačiš u probleme. Isto ima petlju i Peca. Peca isto ima da kaže, kad ustane ima šta da kaže, suprostavi se ovdje i jačim od sebe, tako i treba, brate. I treba da braniš brata i ne treba da se bijete vi međusobno, to izgleda mnogo smešno, ti kažem. Evo ovako, ko nema petlju, po meni nema petlju Bebica, koji je tekako smešan, znači ja i dak sam gledao zadrugu onu prošlu, meni je tekako bio smešan šta čovjek radi i šta dopušta u vezi.
da ga Miljana ovde šamara, udara, a on trči za njom, gura ona kolica prošle sezone, ne znam ti ni ja. Baš, znači, izgledaš smešno, brate, gde je ako je tu? Nije, nebitno. Znači, treba da imaš ta muškarca, brate, da staneš i kažeš šta i kako. Ne ona tebe da šamara, da te udara, da te vodi ovde ko kera, ti trčiš za njom, po meni je to totalno, znači, ono, blagi užas. I ovaj... Ja mislim da je to jasno. Po meni nije, Mićo, jer uopšte nema stava muškarca, razumeš? Kad ustane ovde nema stava muškarca uopšte. Vodi se Miljaninim mišljenjem i Marinim mišljenjem. Da, ima petlju i da Marija ona stvarno ima da hrabrosti da kaže svima ovde šta misli, tako i treba. I ja imam stvarno hrabrosti svima da kažem šta mislim, nikad neću nikom da prećutim. I to je to, eto, znači bit će Ivan i da ima petlju, a Beboni da nema. Hvala, to Aleksandra Dragić. Pa gdje je Bebić? Bebić je... Tu je u kući oni. Kako? Ma ja se šalim. Što se tiče u poslednje vreme, stvarno moram da izvojim Aleksandru. Svaka čast, stvarno treba imati petlju, ustati i reći posle, ne znam, 3-4 dana svoje osjećanje. Ostalo, ne tu ćutati, muljati mesecima. Ljudi, ovdje ću javno biti što su živali najgore za ovo. Ali neću... Ovo sad podržavam, evo istina. Pa Mićo! Jer smo osuđivali Jovanu Misicu za ovo. Niste svi, nijec, opet... Ljudi, ima pravo, nisu svi, ne to. Da, brad, ti imaš pravo da osuđiš. Da. Šta ti ja smetam? Ali ovde niko nije ustao konkretno i rekao. Da ti boli kura, to da li ja osuđujem ili ne osuđujem to što je ona uradila, to sad nije bitno. Bitno je da je devojka skupila M i ustala i rekla kako stoje stvari, ne da je ćutala tu i pravila se da to nije tako kada jeste. Ali neću nju navesti, navešću svog momka zato što on kad nekog negotivi, on ustane i kaže da ga negotivi, nema problem da se suprotstavi ovde bilo kome, tako da on će, njega ću navesti da ima petlju, a što se tiče ovih koji nemaju... I uvijek treba je Dragića za sve što valja. Naravno. I to samo putadimo da smeta. Tako je. Da devojka navodi svog momka za ono što je najbolje. On će uvijek meni ovdje da bude prvi za sve najbolje. Najbolji, najlepši, najjači, najpametniji i to je potpuno prirodno. Uvijek ću da budem pristrasna, baš me briga, on je meni ovdje najbolji. Ja sam ga zato i birala. A što se tiče ovih što nemaju petlju, ne znam. Iskreno mislim... Nemaju petlju, ne znam, ni Adam, dobra, ajde manje više, ali stvarno Marko MMA, iako on kaže da je to zato što se on plaši svojih reakcija, ali ti nisi imao petlju da se suprotstaviš jednom Brandonu, mislim, kao da je, ne znam šta ovde, neko čudovište, da ne možeš da mu se suprotstaviš, tako da ću tebe navesti da nemaš petlju, da se suprotstaviš. Juče naveo mi je. Hvala ti. Ivan, izvoli. Dobar dan, drugari, dobar dan svim gledalcima. Mislim da mnogi drugari ovdje nemaju dovoljno hrabrosti i petlje da kažu svima ono što misle, pogotovo ne ovim starijim drugarima, da li smatraju sebe da su verbalno slabiji ili šta već od njih, nemam pojma. Uglavnom, te osobe nikad neću poštovati. Osobe koje ću navesti kao hrabre i koji imaju petlje da suprotstave svima, to su, samo da vidim, gdje su ovdje? Ne vidim Mariju Kulić, nema veze, uglavnom ona kaže svim ono što misli i bez lake na jeziku, to mi se sviđa kod nje, jedna mi je od najdražih osoba u kući zbog toga i sviđa mi se njene izlaganja. Naravno da ću navesti moju djevojku Aleksandru Momčilović i druga Aleksandra Kerića jer znam kako razmišljaju i dosta vremena provodim sa njima i pričamo o svemu i pokazali su to već više puta i naravno lepog Miću, sad ne znam, nema ni njega ovdje, zato što često iznose sve za stolom što misli i van crnog stola čak i riješi mnoge probleme ostalih zadrugara tako što nas suoči, pomiri i razumije. Osobe koje nemaju petlju mogu bi navesti više njih, ali evo to će ovoga puta biti naravno Bebica koji ne umije, nema stav ni da suprotstavi svojoj djevojci, a nekome drugo. A
to mi je čudno, zato što je ona njegova djevojka, a ostalim drugarima vjerovatno ne može se suprotstaviti zbog toga što ima nedostatak inteligencija i hrabrosti. Idemo dalje, Adame. Dobro večer za drugari, dobro večer moje porodice. Evo ovako, mislim da ovo mesto služi da se pokaže ko ima petlju u stavu, u razmišljanju, mozgu. Neke stvari nisu za ovdje, iskreno ja nemam petlju da pokažem te neke stvari, jer iskreno moj honorar mi je bitniji od bilo čega, makar možda čak izgubio i obraz ili bilo šta, ali mislim da je bolje neko ostane tako, da neke druge stvari se rešavaju napolju. Te neke, svestan sam gde se nalazim i tako da pazim skoro na svaku reč i baš iz tog razloga ne želim nikome niti da pretim sve ostalo, zato što znam da ima dosta ljudi koji će to sve iskoristiti i sve ostalo, tako da eto, po cenu obraza i svega ostalog, ostaću suzdržan. Što se tiče nekoga koji ima, ajde da kažemo, najveću petlju ili hrabrost, tu spada i Miljan, spada Miki, ali eto, izdvojit ću Filipa Cara. Kao neko koji je eto, imao petlju da i prošle godine, a i ove godine posluša svoje srce, da ga ne zanima ni osuda naroda, ni zadrugara i svega ostalog. Mislim da eto, neka to bude Filip. A neko ko ima najmanju petlju ovde, to su svi ljudi koji se, na primer, žale Mići za neke svoje probleme. To sam x puta čuo sam čak i direktno Miću kako bukvalno nagovara ljude da prestane da maltretira te neke ljude. Tako da navešću, zato što znam da i u sezoni 2 kada sam ja bio, tada je Mića nagovarao ljude da ne diraju Brandona, tako je radio i u ovoj sezoni. Da, Brandon pušta muda do nekog trenutka i u jednom trenutku se požali Mići i da više ne može psihički da izdrži. Mislim da, eto, u tom nekom smislu navešću Brandona. Hvala. Anita, izvoli. Dobar dan svima. Rurice, mama, volim vas. Pa ovako, po meni osoba koja ima petlju, to je moj dečko Zolan. S obzirom kako mu je bila prošla sezona, kroz šta je sve prošao, u kakvom je odnosu bio, on je opet ovde. Svima kaže direktno šta misli. Ali u odnosu sa mnom, on nema petlju, ali ovde ću ga navesti prema vama da je ima. A osoba koja po meni nema petlju, to je Petrući. On ni u jednom trenutku nije pokazao stav u odnosu sa Palčicom, ponaša se kao da nije muško, trpi sve i batine i uvrede, tako da po meni to je Petrući. Hvala. Pa ajde, Petrući. Ja si rekao, Zorica. Ti. Nema ni... Šalim se. Koji ima, zoro muda, to su širok pojam. Neko ima hrabrosti za tuču. Neko da kaže, neko da skoči sa mosta kao... neko, širok pojam uglavnom, ali ovdje se gleda stav i da kažeš u lice mišljenje, bla bla. Neko je to ima za stavi na crveno, milionče. A dobro, hteo sam kažem, Neca, što se tiče toga, Miljana Popović isto, koliko god je rešeto i ona ustaje govori, ali ne, izdvojit ću Kerića. Eto, da. Ali nisam ni vas dvoje, hoću Kerića. Kerić, eto, koji je novi, koji je u početku bio onako čutljiv, nije znao kako, izborio se nekako, izlaktao se. I trpi isto, dečko, znamo i šta bi napolju radio i sve to, ali jebi ga, ovdje nema toga. Ovo, izborio si se i svaka čas, samo tako nastavi, kontroliši se koliko možeš, treniraj. Njega mi, eto, njega bi izdvojio za to. A ko nema muda, pa definitivno... Moj kolega i prijatelj Adam Labunski. E, zovat ću te ukrasti. Ajmo, Marko Stefanović. Hvala, hvala.
Špager. Adam Labunski koga mi koga brani. Nećeš jesti jaja zbog ova sad. Svi pričate Marko MMA zbog Brendona, a on juče... Nema smisla, podigli ste mi rejtu. Dobro. A on juče, eto, izabrao Miljana koga kažete da niko ništa neće mu kaže. Dečko... Ne, Brendone, a što kažeš za MMA? Situaciju, jer si ljubomoran što Marko MMA šeta sa tvojom bivšom devojkom i to te izjeda, znači nije ti dobro. Završi. Pa dobro, kad me fizički neko maltretira, ali ti si suviše slaba karika, trenutno si ugrožen, nemam potrebe da se raspravljam sa tobom, jer sam i ja između ostalog bolestna. Ali tebi, dečko, dobro nije, što... Brendi! Da kad si mu ustao i kad si rekao, ja isto sam vidio da posle toga niti dečko maltretirao, niti bilo šta. Treba, ne može ovde da se šibamo, ja bi šibao ovde dosta, ali ne mogu. Mogi. Kako se zove, zbog toga eto bi tebe naveo, ti si mi nekako pokazao kao neko ko nema petlju da reši problem tada, što ne mislim da nemaš i dalje. Ali eto, to je to, jedino tebe. Hvala. Vinović. Dan svima, pozdrav za moju porodicu i prijatelje. Nadam se da ćete ispoštovati sve za slavu. Što se mene tiče, naravno, Filip Car je za mene osoba koja ima petlju. Videli smo to u prošloj sezoni. Videli smo to. Kako se proruži. Bacite kamere. Montaj kablove, čao. Da, naravno, jer sam bila prisutna u prošloj sezoni, tako da Filip je pokazao mnogo toga i dokazao mnogo toga. I tek će. Što se tiče ko nema petlju, to je Bebica. Pa dobro, to je moje mišljenje, zato što ne ustaje. Kako je to kvarno da... Ajde, Zola. Reci pravi razlog. Zola. Dobro. Razlog je zato što je Miljana devojka koja se zalaže, ja mislim da nema... Da on treba da...